pripremio za događaj. Da vidimo. Normalno, obično. I ti sve što si stari i sve si mlađi. Kako ti polazi to za rukom? Pa znaš šta, nije baš da sam mlađi, ali jednostavno ljudi rade na to, ne mogu da se podmlade pretjerano, ali mogu da uspore jedan određeni period života i da uživu u životu. Znači nema to puno veze kako to uspeva. Svaki čovjek individualno radi neke određene stvari, ja ne mogu da preporučim nikome ništa, zato što svako reaguje drugačije na bilo šta. Znači ja ne mogu da kažem nekome, uradi to ovako i onako i bit ćeš kao Đole, ne može. Može neko da bude kao Đole? Jedan je Đole Đogani. Pazi, znaš kako, ja sam samo u određenom vremenu, ono što sam malo pre rekao i za Gogu, znači radim stvari koje se meni dopadaju, ne obraćam pažnju šta drugi priče i misle i šta će da kažu, jednostavno živim neki svoj život i to je na neki način preporuka, ali mora i da se živi zdrav život, da kažem zdrav život u smislu da obratiš pažnju na ishranu, ne treba preterivati ni u čemu i to je to. Đole, tebe su, nedavno si bio glavni švaler šmeker u gradu. Da, pa dobro, šta, stoji mi? Pa mi stoji ili ne stoji? Pa 20-30 godina ništa mi nisu ni snimali, ni ovo, Đole, ovo, mislim, ne znam, na kraju ni šta. Da li sam švaler, nisam, da li sam Đole, nisam. Pa u redu, ako je tako, onda evo, pripatam. Jel si nekad prevario Vesnu? Ne. A Slađu? Ne. A bilo koju tvoju ženu, devojku, ljubavnicu? Nisam prevario, nikada, ja ne varam. Ali stvarno ne varam u smislu da... Fizički? Ne, fizički i psihički. Kada si ti sa nekom osobom s kojim voliš, koji poštuješ, s kojim si naročito u braku, ne možeš da radiš neke stvari drugačije da povredi svoju osobu. Mislim, to su gluposti naše. A ovo što se desilo... Ovo što se uhvaće na delu? Ne, uhvaće na delu kako, šta si ti videla? Ja sam samo videla kao poljubac. A to bi usta ili u obraz? Ne, pa vidi se, daj. Moj drugar Darko je to lepo izmontirao i isprevrnuo malo te stvari njegove na svoj način i na kraju ostaju poljubac, a zapravo je drugačije bio slet okolnosti i priče i cela ta priča kako su oni to snimali i ne znam koliko dana su to snimali. Nebitno, osnovno neću da ulazim u to. Sad ćeš bolje da se paziš, nema ljubljenja na ulici. Ne, neću da se pazim. Ja sam upravo posle 4-5 dana već bio u kafiću, sedao sa istom ženom i pio piće, kafu, dogovarali se za sljedeće projekte i radili smo normalno. Samo što to nisu snimali, jer je to može sede zajedno, ništa ne rade, sve okej, nego je ono bilo bitno, znaš, to je ono... Ali dobro se zavrtelo. Pa, da ti kažem, što se mene lično tiče i Vesne, mi smo profesionalci, znamo kako to funkcioniše. Znamo kako to i montaža može da učini svoje i neka priča koja je drugačija da se postavi na svoj način da ljudi poveruju. Ali u suštini postoje tu drugi ljudi koji nisu trebali da uđu u tu priču, ali nema veze. Žena nije iz tog filma, ali to je već 50. put tvrdim jedno te isto. Evo, uskoro će da postaneš i deda ponovo, Luna će da se porodi. Super, jedva čekamo. Jel tako? Svaki dan jedva čekamo, tako da Ćeš ići da vidiš bebu? Naravno, bebica, jedva čekam. Ja recimo najviše volim kada se rađaju bebe i prvi godinu dana, znači ja pojeo bih. Znači tako su to je nekako najveći, najbolji, najlepši period i onda uživa što više. Čim malo poraste dete, onda ima neku svoju priču, svoj život, ide dalje i onda postaje svoj, ali dok su bebe moramo da ih čuvamo i gnjavimo. Da ih mazimo. Ali ti ne biš što će Luna da postane mama? S obzirom da je znaš od malena. Pa znam, ali verujem. Pa kako ne, moja čerka je postala mama, kao da je juče bilo kad se ja držao u ruke, moja Silvija. I ona je postala majka i to, mislim, brzo prođe vreme, tako da svako dobije svoj život i onda živi neki svojim životom, tako da i njoj isto želim sve najbolje, da se bude kako treba i... Dobro. Hvala.